Nisu kao pre. Dejan i Dalila Dragojević čini se prolaze kroz neku vrstu bračne krize. Mnogi ukućeni, ali i fanovi su primijetili da njih dvoje gotovo nikada ne razmenjuju nežnosti. Sinoć su njih dvoje zajedno legli u krevet, ali nisu mogli ni da se poljube, navodno zbog kamera koje su bile uperene u njih. Ostavite nas na miru, vikale Dalila, prepričavajući Dejana preko glave kao da je dete, a onda su se na kratko poljubili ispod jorgana, ipak čitava njihova intima se ovde završila. Dalila je potom izašla iz kreveta, vidno nervozna, a Dejan ju je pratio. Zajedno su izašli napolje i nervozno šetali po imanju. Zatim su njih dvoje sa prvim znacima sunca šetali po imanju i pevali cecinu pesmu. Plave noći u sateni, mleko od kokosa, bolje bi ti bilo sa mnom, ali ti nemaš ukusa, pevali su zajedno. Pozdrav za cecu, rekao je Dejan, a Dalila se pridružila pozdravima.